Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Denzitet 5. Prvo da vam dam obaveštenje, danas sam snimio i emitovao emisiju na kanalu Vilić Zapisi, koju mi je YouTube sklonio i dobio sam zabranu od 7 dana emitovanja. Istu emisiju sa izbačenim jednim delom koji je bio sporan za YouTube sam emitovao na kanalu Vilić Zapisi 2. To je moj rezervni kanal, pa vas pozivam da je pogledate. Šta da radimo, YouTube je takav kakav je. Ono što je moguće emitovati na RTS-u, javnom servisu koji mi svi plaćamo, sa jednom eksplicitnom scenom golih muškaraca na nekakvoj pozornici, to YouTube ne dozvoljava, ali u srpskom prostoru javnog servisa takve scene su ovako sasvim jedna uobičajena stvar. Ali sada da krenemo zbog onoga zbog čega smo se i okupili, imam veliko zadovoljstvo da nam je ponovo gost, profesor dr. Duško Kuzović, i obavit ćemo ovako jedan lep, kratak uvodni razgovor i da kažemo dobar dan, Duško. Dobar dan i svako dobro. Duško, imamo puno tema za razgovor, puno tema koje čovjek ne zna ni odakle i od koje prvo da krene. Ja sam pratio ova tvoja istupanja na drugim kanalima i taj tvoj jedan generalni stav u vezi ovih izbora. To je ono što je nešto što je trenutno za nas aktuelno, iako verujem da ćemo se obojica složiti da suštinski mnogo bitnijih, mnogo važnijih, mnogo životnijih tema ima od te teme izbora, ali ona je jednostavno nešto što je nametnuto i moramo ipak odatle da počnemo. Pa da čujemo kakva su tvoja razmišljanja i kakav je tvoj stav u vezi kompletne te situacije. Pa taman pomislim, hvala na pitanju, taman pomislim da Srbija može da postane ili da je krenula putem ozdravljenja, Vučić šapne izbori i praktično ceo politički svet u Srbiji poludi. Nažalost, ta reč, ključna izbori, je u stvari neprestano i održava Aleksandra Vučića na vlasti. Ako ste primetili, ritam njegove vlasti otprilike izgleda ovako. Imamo nekih 6 meseci predizborne drame, nakon toga imamo dramu oko izbora, posle toga imamo oko 6 meseci postizborne drame, dolaze letnji odmori, septembar, ponovo počinju krize i problemi i ponovo kreće se sa pričom o izborima. Srpska vlast u stvari ništa drugo ne radi nego samo beži od problema tako što ih pokriva raznim vrstama pokrivalica. Bilo da su to izbori, bilo da su to šokovi, senzacije ili čak izrežirane katastrofe i, kako bi rekli, stresne situacije koje dugo drže narod u haosu i sukobu. Tako da, prilike, to je neki ritam o kome mi trebamo da govorimo. Pa ne mogu i da se ne složim da ovde imamo zaista jednu situaciju koja je sve samo nije normalna, jer mi imamo vlast koja nije naša, imamo vlast koja je okupaciona i koju bi suštinski, zdravorazumski gledajući, morali delegitimizovati kao prvi korak. Znači, svako pristajanje na ove izbore pod NATO uslovima daje legitimitet ovoj vlasti. Ako se ne prihvataju ti izbori, taj legitimitet se gubi. Kad se izgubi legitimitet, onda se biraju načini, sredstva, modaliteti kako tu okupacijnu vlast rušiti. Ja polazim od stava da sve naše probleme moramo početi rešavati tako što ćemo prvo da počistimo našu kuću, jer u ratu koji predstoji, koji je globalni,
mi nemamo nikakvu šansu ukoliko ne preuzmemo svoju državu u svoje ruke. Meni je to nekako prva stvar o kojoj razmišljam. A vidim da svi oni koji su nekakvi politički akteri na ovoj sceni razmišljaju drugačije, razmišljaju kako da se uhlebe. I to je osnovna razlika između Duška Kuzovića, Milana Vilića i njima sličnih i njih. Šta da učinimo, Duško? Srbija je okupirana, to je nedvosmisleno. Mislim, tu nema više dileme. Da bi se probili do okupatora, mi moramo prvo da savladamo guste, ešalone, redove domaćih izdajnika koji brane okupacionog upravnika, koji se nalazi verovatno u Beogradu, a možda ali sigurno negde ili u Londonu ili u Vašingtonu. Problem je u tome što da bismo mi skinuli režim, mi moramo da se probijemo kroz guste redove lažne opozicije. Da bismo došli uopšte u poziciju da rešavamo odnos sa prozapadnom opozicijom, mi trebamo da rešimo problem lažne desnice. A da bismo se probili do i lažne desnice i lažne takozvane levice ili prozapadne opozicije, mi imamo jedan prilično gust ešalon takozvanih nezavisnih intelektualaca koji su nezavisni sve dok ne dođu izbori. Kad dođu izbori, kao po onoj narodnoj, ne pada sneg da pokrije breg, već da svaka zverka pokaže svoj trag, mi u stvari znamo gde se ko nalazi. I problem, to ne bi bio problem da je Srbiji divno i da teče med i mleko, da smo slobodni, ali problem je u tome što svakim danom Srbija gubi život, svake godine 50-60 hiljada ljudi odlazi, još toliko i više čak umire, mi praktično gubimo snagu, iz nas se isisava bilo kakav potencijal za otpor, a uskoro ćemo izgubiti i potencijal za regeneraciju. Zašto? Zato što postoji manje od, po mojoj proceni, 2% populacije koje gledaju svoje zadnjice, koje gledaju svoje potrebe i onda za pare funkcije, da bi zadovoljili svoje bolesti zavisnosti ili da bi jednostavno zadovoljili ucenu koja je stavljena pred njih, oni uništavaju 98% društva. Stoga pozivam građane Srbije da se malo osveste, da počnu da pitaju svakoga, a čiji si ti, odakle si ti, ko su tvoji preci, jer ćete primetiti da veliki broj tih ljudi koji se predstavljaju kao Srbi, u stvari nemaju nikakvu vezu sa Srbijom, čak imaju većina njih dvojno državljanstvo i imaju veoma veliku potrebu da zadovolje neku bolesnu ambiciju, da nanesu štetu ili da se osvete Srbiji za nešto što je bilo nekad ili za nešto što se dešava sada. Stoga, Srbija je okupirana, svaki izbori koji su do sada organizovali, mogu da kažem komotno od 2000. godine do danas, su napred dogovoreni. Nemam ništa protiv da građani izađu na izbore i da učestvuju u toj maskaradi, ali trebaju da znaju da njih neko debelo i opasno pravi budalom. Znači sve ovo sada šta se dešava je samo potrebna forma, potrebna maskarada kako bi se verifikovali već unapred dogovoreni rezultati izbora i raspodela mandata. Šta više, moj utisak da nisu samo raspodelili broj stolica u parlamentu, već su raspodelili funkcije, znači, ne znam, ministarstva i mesta sekretara, zamenika, pomoćnika zamenika, vozača, ja mislim čak i čistačica je već rezervisana. Tako da su potrebni samo građani da to lepo verifikuju, da se to upakuje u jednu ambalažu i da onda okupator kaže ko? Mi? Pa jeste vi izašli na izbore, evo vi ste izašli, bio je fantastičan odziv, htjeli ste demokratski da to promenite, pa promenili ste. Prema tome, ja ne bih da učestvujem u tome da mene neko pravi budalom, sasvim dovoljno u svakodnevnom životu me prave budalom, u prodavnici, na ulici, u saobraćaju, u školi, u zdravstvu, na vestima, u medijima, prilikom plaćanja računa, prilikom točenja goriva, pa dosta brate više, bar u ovome neću i ne moram da učestvujem. Pa, šta čovjek tu drugo da kaže osim da se složi, jer zaista to shvatanje
da mi imamo okupacionu vlast, znači kao ono Nemci kad su došli 41. grunuli u Beograd, poklopili Srbiju, dobro, posle su išli pa streljali, ovi to ne rade. Nove metode su mnogo suptilnije, one ti uticajem na svest, psihološkim dejstvima, propagandnim dejstvima, korišćenjem domaćije bagre, postižu isti i bolji efekat nego da su ti parkirali Abrams na Terazija. A to čovjek, običan čovjek ne razume. Efekti okupacije su s korišćenjem savremenih metoda efikasniji, a da ne govorim kudi kamo jeftiniji po okupatora. Pa o tome sam davno pisao, izvinjavam se što pominjem sebe, suština je u tome da smo malko se uspavali, više okupator ne šeta u trojkama sa šmajserima, čizmama i za vreme policijskog časa po ulicama gradova, naprotiv to sad rade domorodci, ili to ulogu patrole preuzimaju virusi, jel da? To je prva stvar. Ovo ti je lepa slika, da. Druga stvar je da jednostavno okupator je shvatio da sve to što je radio do sada bilo jako glupo, bilo je potrebno odgajiti jednu ili dve generacije koje nemaju morala i niti imaju profesije, tako da praktično onda im je ponudio lep život u zamenu za to da rentiraju svoj matični broj, rentiraju svoj potpis i rentiraju pripadnost našoj naciji, našom društvu i našem narodu. To je otprilike neki scenario koji se dešava, tako da mi u stvari se borimo protiv okupatora koji je obukao, koji se uvukao u dušu, srce i razum. Sjetite se onih akcija za razum i duše građana. Otprilike okupator se uvukao u naše ljude, podstakao je sve mračne strane u njima i dao im pravo da to zadovoljavaju u zamenu da radi ono što oni hoće. Oni nam uzimaju najpre ljude, ja to stalno ponavljam, svake godine 50.000 najboljih od nas je prinuđeno da ode u inostranstvo, što je sramota. Na taj način okupator dobija radnu snagu, ali u isto vrijeme u Srbiji skida onu energiju koja je moguća da se podigne revolucija i sebi olakšava okupaciju u Srbiji. Uzima nam prirodne resurse, vodu, hranu, uzima nam rude i polako Srbija izumire, više nemajući ni snage da se brani, niti ima ko da je brani. U tome učestvuje lažna opozicija, lažni nezavisni intelektualci i oni koji otvoreno kolaboriraju sa okupatorom vršeći vlast u Srbiji. Kako uopšte prodreti, što bi se reklo, do naših ljudi sa tim stavovima, koje su nam mogućnosti? Evo, ja sad imam najnoviji primer, sad povodom ponovnog strajkovanja mog kanala na 7 dana, jednu sekvencu se neke pozorišne predstave, ne znam gde je održana, to sam našao, neko je emitovao na YouTube-u. Prenošena je na tu sekvencu koju vi govorite je snimljena sa kanala RTS 3. Da, to sam ja na RTS-u 3 i video. I tu sekvencu, možda 10 sekundi sam samo uneo, znači to je scena sa 10-15 golih muškaraca koji tamo vrte onu stvar i to je emitovano na RTS-u 3 koji je kanal kulture. Sad, koji kulturni obrazac oni nama emituju? To naravno YouTube tu vrstu eksplicitnosti ne dozvoljava i onda su mi stavili zabranu. Ja sam tu i bio lično nesmotren što sam to ubacio ili da sam malo zamaskirao pa bi to prošlo. Ali to govori, imamo predsjednika vlade lezbijku, imamo gomilu pedera koji su još pre 30 godina počeli u strukture vlasti da se uvlače, a oni imaju tu neku osobinu da jedan drugoga vuku. I na kraju si ti dobio gomilu pedera na vrhu društvene piramide.
Ljudi čiji je sistem vrednosti van sistema vrednosti prosječnog Srbina. Srbina hrišćanina, Srbina slavskog čoveka. Kako, na koji način prodreti do ljudi da ih na neki način osvestimo? Vidimo, gledao sam isto te scene prikupljanja ovih potpisa za izbore. To je svet koji ne gleda YouTube, nema pojma, oni ne znaju to da koriste. Imao sam komšiju tu sad neki dan, video me na onim aktuelnostima, pa se začudio, otkud ti, pa ajde malo popričali. Čovjek mi iskreno kaže, on gleda samo televiziju, trudi se, on kaže, gledam ja te kanale razne, hoću da otkrijem, ali on ne zna da koristi ove tehnologije. Nema pojma, on nikad nije uključio kompjuter. A ne da zna da ode na YouTube. Šta da radimo, kako da prodremo? Da li je jedan od metoda skupljanje na trgovima, na ulicama, manifestovanje svoje volje na jedan isto tako demokratski način? Pa najpre treba građani da znaju da je nosilac suvereniteta građani, a ne Aleksandar Vučić, Boris Tadić ili Slobodan Milošević. Nosilac suvereniteta ove zemlje je građani. Prema tome, odgovornost na suverenitetu ove zemlje nije samo na Aleksandru Vučiću, već i najpre na svakom od nas. Sada, što građani vole da deo svoje odgovornosti gurnu ili čušnu nekom drugom, zato što misle da će im biti lakše, ili veća grupa tu svoje pravo, ali i odgovornost gurne nekome za pare ili za privilegije, a to neko namerno prihvati, to je problem Srba. Stvar je u tome da mi jednostavno živimo gore trenutno nego što žive u Moldavi, upravo i zato što smo dozvolili sebi da odgovornost za državu i odgovornost za suverenitet prepustimo nekom drugom. Zato što smo lenji, a i s druge strane ta navika se dobro postiče kod ljudi i upravo zbog toga što su ljudi što je okupator svestan te slabosti i s druge strane koristi od te slabosti koju imamo. Prvo i osnovno, ljudi trebaju da znaju da ni ja ni vi ne moramo uopšte ovo da radimo. Imamo sasvim pristojne profesije koje čak ako bismo otišli na taj kolektivni zapad i radili, jako dobro bi živjeli, ne bi uopšte znali ni za pojam krize, ni za pojam nekih drugih stvari. Sada bi možda bili na nekom od kasno jesenjih odmora, u tropima, zimi bi onda otišli na skijanje, međutim mi smo se odrekli svega toga da bi pokušali nešto da promenimo. Stoga ja prvo najprije pozivam sve one hrabre krstaše, junake i vitezove Twittera i Facebooka koji se kriju iza kojekakvih umetničkih imena i lažnih imena, da najprije pokušaju da stave svoje ime i da kažu svoje mišljenje. Građani su u obavezi da kažu svoje mišljenje, naročito po stvarima koje se tiču države i bezbednosti države. Međutim, građani to ne rade. Šta više, ja počinjem da verujem da je mnogo lakše Srbe organizovati da sami sebe unište i da sami sebe opljačkaju, nego da ih organizujemo da se promene i da krenu na bolje. To je jednostavno, nalazimo se u stvari u sukobu sa jednom dosta organizovanom okupacionom silom, koja vlast u Srbiji ne drži oružjem, već drži koristeći psihološke i razne marketinške operacije, a u svemu tome im omogućavaju nekoliko agencija koje deluju u Beogradu. Mislim da tu nema puno promene, uglavnom su ljudi o tome upoznati i ljudi u stvari najprije moraju da rade na sebi. Meni ne treba uopšte glas od bilo koga od građana. Ja samo, ono što meni treba, ako hoće da mi učine, je da počnu da razmišljaju i da počnu da brane sebe. Ako im je to teško, a sad šta ćemo s njim? Na kraju krajeva, takav je život. Pa ništa ćemo ovoga. Preživeti i preostati samo oni koji razmišljaju i samo oni koji su spremni da brane sebe i onoga pored sebe
i koji postaju svesni da samo zajedno i u kolektivu se možemo izvući iz ovog jada. Ne postoji pojedinačno spasenje, ne postoji individualno spasenje, postoji samo kolektivno spasenje i to možemo uraditi zajedno, tako što ćemo se uhvatiti za ruke, organizovati i krenuti organizovano zajedno da branimo svoje živote. Moj život ne predstavlja ništa za okupacione trupe, ali naših 100 života predstavlja veliki problem za okupacione trupe. Tako da, ne znam, Kosjerić ako okupi 1000 ljudi, ako Mionica okupi 1000 ljudi, ako Užice okupi 3-4 hiljade ljudi, ako Čačak okupi 5-6 hiljada ljudi, Kučevo 1000, ne znam, Surdulica 1000, to je po meni nepremostiva brana koja može veoma lako i veoma brzo da promeni stvari. Problem je u tome što ne možemo da se organizujemo, ne možemo zato što je najpre uništena empatija. Ako ste primetili, setite se onih filmova sa Rambom i sa Dolfom Lundgrenom, gde su se njih dvojica takmičili ko ima kraći plići pogled. Jedan je imao pogled od dubine 10 mm, drugi se takmičio s njim sa pogledom dubine 5 mm, setite se toga. Suština je bila, znači, da je više od deceniju vršeno tepih bombardovanje empatije među ljudima. Dalje reklamirano je nasilje, ne samo kroz hollywoodske filmove. Ako pogledate, u hollywoodskim filmovima nema filma bez 200 mrtvih, prosjek je 1000 pa na gore, jel da? Znači, gura se adrenalin, guraju se hormoni konflikta, guraju se hormoni stresa, a sa druge strane, ako pogledate sebe, kad ste u stresu, vi niti možete da razmišljate, niti možete da identifikujete opasnost, vi niti možete da povezujete činjenice, ne možete da povezujete informacije, potpuno ste izolovani i bespomoćni. Tako da je to govorim vam o vrhu ledenog brega, to može još detaljnije da se razrađuje i žao mi je što ja kao arhitekta o tome govorim, mada su u principu najbolji sociolozi grada arhitekti, tako je pokazala istorija, ali ja bih volio da se u ovu priču uključe i oni koji su psihijatri, koji su psiholozi, koji se bave i naukama koje su bliske ovom prostoru, pa da zajedno pokušamo da razmrsimo taj čvor i da objasnimo ljudima, pogledajte, danas vas ceo dan bombarduju sa vestima o padu aviona iz Čilea, o prevrtanju autobusa i sa Filipina, to je zbog toga da bi vam zapušili receptore, da jednostavno vaš organizam više ne može da primi činjenicu da je poskupela struja 8%, a da to ih 8% nije 8%, da je to već više od 12-13% kad to stvarno saberete na računu. Znači, da jednostavno da pokušamo da ljudima objasnimo stvarnost i da na neki način im pokažemo na foru koju ih drže u pokornosti i u kojim razaraju i i srce. To je otprilike neka glavna skica. Je sada, da li će ljudi prihvatiti ili neće, da li će se okrenuti ili neće, da li će ići linijom manjeg otpora koja se isto tako reklamira u društvu. Ako ste primetili, nemoj ti o tome razmišljati, ja ću ti to objasniti, nemaš ti potrebe da radiš to, ja ću to raditi, ali obično se to sve radi, znači nemaš potrebe da preduzimaš ništa kad je u pitanju država, kad je u pitanju pare, to će sve oni za nas da urade, ali kad treba da se radi, kad treba da se snose posljedice, tu moramo da sednemo i kao društvo da pokažemo odgovornost i da budemo odgovorni. Tako da nalazimo se u opasnoj situaciji, građani su svesno anestezirani ili hipnotisani. Ko se ne probudi, riskira da ne preživi, riskira da izgubi ne samo svoj život i život svoje porodice. Prema tome, kako hoćete, mi vas pozivamo da se probudite i da se zajedno branimo, a mi plan B za nas sigurno imamo, pretpostavljam, a to je da ćemo se braniti i da nećemo dozvoliti da nas likvidiraju na kolenima. Ako ništa, bar će biti na nogama i branit ću i sebe i one oko sebe. Ako je potrebno da se gubi glava, nek se gubi na nogama i nek se gubi u borbi, a ne u bekstvu i ne u skrivanju. Naša politička scena u opozicionom spektru ima takozvanu srpsku patriotsku opoziciju i takozvanu građanističku opoziciju. Šta bi nam Duško mogao reći o
ta dva bloka i kakvu bi komparaciju mogao da napravi? U principu, te političke organizacije za sebe uzimaju nazive kako bi rezervisali ciljnu grupu. To ljudi moraju da shvate. Znači, sa jedne strane imamo građaniste koji imaju određeni pogled na uređenje društva i na postojeću situaciju, pa čak i na odnose Srbije sa drugim zemljama, čak i odnose Srbije sa neprijateljima, a u drugoj grupi imamo opet ljude koji imaju malo drugačije stavove u odnosu na ovu pomenutu grupu. Međutim, obe te grupe su u dubokoj saradnji sa režimom. Žao mi je što to moram da kažem, ali ne postoji ni jedan slobodan politički subjekt koji nije pod kontrolom ili režima ili okupacionih trupa, direktno ili indirektno. To je tako kako jeste, nažalost. Tako da ono što ljudi mogu da vide kao ponudu u Skupštini i to što se trenutno sada gura kako bi bilo u ponudi na izborima, kako bi stvorili utisak, eto Bože za Boga, pogledajte kakva demokratija, imamo 100 i nešto partija i 1000 i nešto pokreta, to su u stvari organizovani elementi koji su pod kontrolom, ponavljam, ili režima, ili okupacionih trupa koji ujedno kontroliše i režim. Tako da u svemu tome kada pokušavate da rešavate vaše probleme putem politike ili putem političkih organizacija, imajte u vidu da u stvari svaka vaša dobra namera će upasti bilo da krenete levo, desno ili u centar, u mrežu koja je već davno postavljena i koja služi da vas prihvati, da amortizuje vaše nezadovoljstvo ili, ne daj Bože, grupe ljudi i da nakon toga polako dovede u slepu ulicu, kako ja to kažem, Filipa Višnjića, odnosno da se sve završi bez ikakvog rezultata i bez ikakvog boljitka. To je suština. Vi na taj način vi ćete moći ljudi će jednom, dva puta probati da se brane i treći put će reći, ma na šta, ovo nema smisla, ili odo ja iz zemlje, ili dižem ruke od ove moje države, ili čak dižem ruke od svog života, što isto je tako bitno, jer treba reći da svake godine u Srbiji 1000 ljudi izvrši samoubistvo. Znači, otprilike, dok traje ova emisija, jedan čovjek je izvršio samoubistvo zbog naše sramote. Znači, a to je zato što jednostavno je društvo potpuno raštelovano, napravljeno tako da ne može da se brani, a napravljeno je da ne može da se brani da bi se lakše pljačkalo. Eto, imate Kosovo, pa imate Slavoniju, istočnu Slavoniju, pa imate Krajinu, pa imate veliki deo koji je ostao u Federaciji BiH, pa imate sad priču o Crnoj Gori, posjećam vas na severnu Albaniju, Makedonija, mislim da je dosta i bolje da stane na vreme. Prema tome, politička scena u Srbiji je bolesna, napravljena je da bude bolesna, da ne bi mogla da rešava probleme, jer okupatora baš briga za političke potrebe stanovništva i on samo brine o svojim potrebama i svojim ciljevima. Umjesto da imamo političke partije koje prihvataju inicijative iz građana, jedva čekaju, mole Boga da im neko pokuca na vrata i da dođe sa nekim inicijativom za promenu, boljitak i sve ostalo i da one to prihvataju i nose prema vrhu kroz opštinu, okrug, republiku do skupštine i do vlade. Mi u stvari imamo jednu debelu skramu koja je, moram da kažem, i smrdljiva, koja je ustajala, kroz koju niti prolazi svetlo, niti prolazi vazduh. Sve šta je ispod te skrame se guši od nedostatka vazduha i gasi se od nedostatka svetla, a oni koji vide tu skramu iznad Srbije koji stoji, Bože, kažu, svi gledajući sa strane, oni kažu, Bože mili, na šta liči ova Srbija i kakvi su tek ovi Srbi. To je politička scena u Srbiji, nadam se da sam uspeo da ljudima stvorim sliku o tome. Pa mislim da si to uradio na jedan veoma uspešan način. Možda, evo, ranije u dogovoru za ovu emisiju pomenuo si da imaš potrebu da
neke nejasnoće, možda i s onog prošlog intervjua oko Đilasa, razjasniš, pa evo prilike da to i učiniš ovoga puta. Da, meni je iskreno žao što je jedan deo gledalaca mene pogrešno razumeo. Naime, ako poslušate ponovo, ja sam veoma bio precizan i rekao sam da je jedina ličnost na opozicionoj sceni koja možda, akcentujem, možda može da iznenadi i da promeni, je bio Dragan Đilas. Znači, ja nisam rekao ja podržavam Dragana Đilasa. Ja nisam rekao ja smatram da on radi pravu stvar za Srbiju. Ja nisam, niti sam rekao da je njegova politika savršena i da je u potpunosti podržavam. Naprotiv, ja sam rekao da samo on može da iznenadi i da mangup u njemu može da se probudi, mangup u pozitivnom smislu i da nešto učini. Ovi izbori su, s tim što sam rekao da i to vreme je prilično ograničeno i da jednostavno i njemu ističe vreme, tako da vreme za one koji hoće da se promene ili da pokaju ili da unaprede svoj stav, svoju politiku, polako prolazi. Tako da ponavljam još jednom, nisam rekao podržavam Dragana Đilasa, niti podržavam njegovu politiku, već sam precizno rekao, to je jedini čovek koji možda može da iznenadi. Ostali ne. Hvala na objašnjenju, ja ostajem na svojoj konstataciji od prošloga puta. Slažem se da bi on mogao da iznenadi u tom smislu da bude kalif umesto kalifa, ali ne ništa više od toga. No da pređemo na sljedeću neku temu koja, na neku temu, tih tema ima koliko god hoćeš, nego jednostavno da vidimo u kom smislu to naše dešavanje se odvija u jednom okruženju geopolitičkom, neverovatno turbulentnom do mere da neko sa izvesnošću ne može da kaže šta će sutra ujutru biti. Kakav je položaj Srbije u tom geopolitičkom okruženju i ovim dešavanjima i kakva je tvoja observacija trenutnog geopolitičkog okruženja Srbije? Pa, ako mene pitate kako bi se pravi domaćin u ovoj situaciji ponio, to je da bi gledao da narod bude siguran što se tiče hrane i potrudio bi se najprej da u okviru Srbije proizvodi sve potrebe hranom koje imamo i narod opstao. Dalje potrudio bi se da privreda funkcioniše i da bude eksportna privreda, da ljudi imaju što više novca, tako da u slučaju da dođe do problema, da imaju dovoljno rezervi, i vodio bih računa i o tome sa kim se trguje, da li se trguje samo sa zapadom ili sa istokom, ne bih favorizovao nijednu stranu, već bih čuvao praktično balans između zapada i istoka. Jer za slučaj rata potrebno i hrane i džebane, potrebna je vojska, potrebni su ljudi koji su zadovoljni, koji vole ovu zemlju. A u stvari, to je ono šta sanjamo. A šta nam se dešava? Dešava nam se da Srbija praktično uvozi 8 miliona eura godišnje hleba, sramota naša, koja uvozi hranu, koja je prodala svoje tržište, gde je domaći poljoprivrednik je bukvalno uništen subvencionisanim proizvodima koji dolaze sa zapada, a uskoro i sa Albanije, ne dolaze oni džabe, zato što oni za Boga vole Srbiju, hoće da nam daju neki jeftini proizvod, nego hoće da unište domaćeg seljaka i da jednostavno u trenucima koji dolaze, da Srbija bude nespremna da proizvodi hranu za sebe, pod jedan, pod dva, da nema svoju privredu, zato se i ovako uništavaju domaće fabrike, a ko je samo budala, izvinjavam se što koristim tu reč, samo budala će da veruje da će strana u slučaju rata pokušati da reskira svoj interes i da proizvodi neku robu za potrebe Srbije. I treća stvar je, ne zaboravite koliko dece je trenutno u otuđenju od očeva, koliko dece je
broda Toyota od 2020. godine. Samo u Švedsku je izvezeno 120 dece iz Srbije prema Južnoj Švedskoj. Dalje, koliko dece je otišlo iz zemlje, koliko ljudi je bez posla, koliko ljudi je izmaltretirano političkim terorom, koliko ljudi je izmaltretirano kakvim pravosudnim začkovicama, koliko ljudi je uništeno finansijski zbog toga što ne mogu ljude. To su sve ljudi koji su nezadovoljni, koji ne vide ovu zemlju kao državu koju treba braniti, već naprotiv, koji od njih se očekuje, oni se proizvode, dovode se u takvo psihičko stanje, da ga treba da se zemlja brani, da okrenu glavu i da kažu kada ide neki Kinez, kome se dao besplatno zemlju u Linglongu, neki brani Srbiju od Albanaca, onaj Švajcarac kome si dao 120.000 evra po radnom mestu, ili onaj Japanac kome si dao za fabriku guma 200.000 evra po radnom mestu, ili onaj iz tamo, ne znam, Italijan kome si dao za Fiat, i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, sva ovaj haos, korupcija koja nama izgleda samo slučaj, da nas neprestano samo uključaju, ne, to ste vi krivi, to je vi ste, ta korupcija se proizvodi, haos se proizvodi kako ljudi ne bi ovu zemlju doživljavali kao svoju, kako bi bili jerezni, znate tu narodnu reč, jerezan, i besni na svoju zemlju, kako je ne bi branili sa jedne strane, sa druge strane kako zemlja u slučaju krize ne bi mogla ni samu sebe da prehrani. Zamislite sramote da Srbija, raj na zemlji, nema potencijala, nema mogućnosti samu sebe da prehrani, gazda, domaćine, Aleksandre Vučiću. Jesi svestan toga da ti hoćeš da uvozimo hranu, da ti veruješ da će nam Francuzi dati hranu, da će nam Nemci dati hranu u slučaju krize, pa Francuzi naoružavaju, Nemci naoružavaju naše buduće neprijatelje, i ti očekuješ od Francuza i Nemaca da će ti svi pomoći, pa toga nema ništa. Na tome, situacija u zemlji je jako ozbiljna i trebamo da se uozbiljimo, da shvatimo da je ovo naša država, da ovo nije država Aleksandra Vučića, Borisa Tadića i Slobodana Miloševića. Ja bih ovako samo na tvoje izlaganje mogu da imam jedan amandman. Ja ime tog nepomnjanika u usta ne znam kad sam posljednji put uzeo, to je sila nečastiva sa moje tačke gledišta, i onda gledam da to stvarno ne daje mu taj obol i to značenje, to ime, nešto što treba potisnuti iz kolektivne svesti. A što se mene lično tiče, upućivanje bilo kakvih apela, znakova pitanja, tom stvoru, toj spodobi je na kraju krajeva se pokazuje kao sasvim izlišno. Drugu jednu stvar bih hteo ovako u ovom našem lepom razgovoru da malo možda više podcrtam, a to je da ova dešavanja globalna, za one koji su te stvari pratili i izučavali, nisu nikakvo iznenađenje, one su jednostavno jedan red stvari koji funkcioniše u ovom našem kosmosu i dešavaju se, nažalost, tačno onako kako su zapisani. Nema odstupanja nikakvih. Jedina stvar koja se tu desila u čitavom tom projektu jeste Rusija. Ja se nadam i verujem u to, odnosno, što bi se reklo, i siguran sam da jeste da je nama poljoprivredna proizvodnja uništena i jeste da Rusija trenutno ima hrane da nahrani pola planete. Ja verujem da bi dobrim delom i Kineze mogli, koliko ih je tamo da nahrane, koliko su viškova hrane proizveli, tako da se uzdam u to da Rusija bar neće dozvoliti da Srbi gladuju. Sad, u tehničkom smislu dotur te hrane može biti veoma problematičan, jer ukoliko dođe do razbuktavanja rata, kako je da oni u sred borbenih dejstava nju i doture nama da nas spašavaju s jedne strane. S druge strane, sve te nekakve robne rezerve kojima se ova budaletina hvalila, on nekakve ribe kupio za Srbe, ko da smo mi
nekakvi pomorci, zna se šta Srbin jede. Da li će nam koliko preteći da taj jedan kritični period izdržimo živi, a ne izgladneli dok Rusi ne stignu, to je sad već ono što je vrlo veliko pitanje. No da na neki način polako i zatvaramo temu i zaokružujemo razgovor. Već deo ove emisije smo posvetili tom pregledu te slike srpske ove izborne, predizborne, a s druge strane imamo situaciju da nam se objektivno nama ovde na ovom terenu preti novim ratom, jer svi smo svesni toga da je ne znam koliko miliona migranata utisnuto u Evropu, da se ti migranti, to je vojska, znači nema tu nikakvih dilema oko toga, da se ti migranti nalazi na ovom našem srpskom prostoru, ne mislim samo na područje Srbije, to je i Bosna i Hercegovina pre svega, to je, ima ih i u Hrvatskoj do duše, Hrvati ih dosta uspešno ekspedituju van Hrvatske, ima ih, kažem, na svim prostorima. I ono što nama kao Demaklov mač visi ovde, to je da ili ćete priznati Kosovo kao nezavisnu državu ili ćemo mi to silom učiniti. No čak ni to nije glavna stvar. Glavna stvar je da Srbi kao narod na ovom prostoru nestanu bilo u sukobu koji bi bio izazvan tako što bi se udružili ti mudžahedini zajedno sa Albancima, zajedno sa muslimanima BiH i Sandžaka, odnosno Raške oblasti, i zajedno sa Hrvatima, da se izazove jednostavno sledeće žarište veliko globalno, da bi i taj svetski rat počeo da se širi, jer ova satana ne želi da stane, ona želi da razbukta taj rat. Naše mogućnosti za odbranu ovoga puta su vrlo, vrlo skromne. Sad, koji je motivacioni faktor ovih naših neprijatelja da zaista i oni onako prilježni, što bi se reklo, budu, a koliko ih su i oni sami osvešćeni da će u suštini biti zloupotrebljeni da bi bili uništeni, to je drugo pitanje. Činjenica jeste da je intencija Amerike da srpski prostor, autohtoni srpski prostor na ovom našem lepom helmu isprazni od Srba na ovaj ili onaj način. Najbolje bi im bilo da se Srbi međusobno pokolju sami, a ako do toga ne dođe, da to učine združenim dejstvom naših neprijatelja u neposrednom okruženju. Siguran sam da nikakvi ni Amerikanci ni Englezi ovde neće dolaziti da ratuju protiv nas, nego će to uraditi preko njihovih pijuna. Kakvo je tvoje sagledavanje te situacije? Pa, istorija nas uči da anglosaksonci, a boga mi i Germani, obožavaju da ratuju protiv nas u rukavicama ili preko drugih. Pogledajte Ukrajinu. U Ukrajini anglosaksonci, odnosno kolektivni zapad, daje oružje na kredit, a ukrajinske majke daju decu. Tako da, to je otprilike neki joint venture biznis i to se u principu tako i odvija. Tako je i planirano da se odvija i na Balkanu. Suština je, kad se završi taj rat u Ukrajini, ostaće dugovi koje će morati da plaćaju majke i deca poginulih vojnika, a sa druge strane Zapad ništa nije izgubio, osim što je naneo štetu Rusima, misli da je naneo štetu, i s druge strane smanjio je potencijal slovenskog dela Evrope. Mislim da će se slična stvar pokušati da iscenira i na Balkanu, ne sada, ne odmah, ali u veoma skoroj budućnosti, koja se meri u nekih možda godinu, 2 dana, gde će se svakako pokušati napraviti konflikt između Srba
i ostatka Balkana, kako bi se razvukao front, kako bi se i pažnja Rusa na neki način skrenula sa drugih nekih svjetskih žarišta. Tu prije svega mislim ako se konflikt na Bliskom istoku razvije do one mere do koje očigledno će da se desi i ima potencijal. I očigledno je da mi to sami ne možemo da rešimo. Treba će nam pomoć i mi svakako ne možemo očekivati na pomoć Nemaca za agresiju koja će doći najvjerovatnije iz pravca Albanije. I ne možemo očekivati pomoć ni Slovenaca, ni Hrvata, ni Austrijanaca, ni Mađara, ni Engleza, ni Amerikanaca, ni Italijana. Već isključivo od Rusa, isključivo od Rusa, zato je u interesu našeg budućeg agresora da nas konfrontira sa onim koji bi nas sutra branio, kako bi nas ostavio same, kako bi nas ostavio nezaštićene i kako bi nas doveo u situaciju da nas lakše može eliminisati, likvidirati, pošto danas, kao što znate, više reč ubiti ili istrebiti neki narod nije toliko popularna kao što je, pa su našli efikasnu medijsku supstituciju. Srbima i građanima Srbije uopšte stalno pominjem primjer Nagornog Karabaha, kada je prozapadna vlast bukvalno okrenula glavu i dozvolila da stoji nešto hiljada ljudi za 24 sata bude prinuđeno ili da pogine, da bude likvidirano ili da beži iz Nagornog Karabaha. To znači, tako izgleda zapadno rešenje i saradnja sa Zapadom. Prema tome, kada govorimo o Kosovu, ja bih tu najpre govorio, svakako treba govoriti o ljudskim životima i ljudskim sudbinama, ali novac koji se nalazi na Kosovu i potencijal rudni i resursi koji se nalazi, koji su vlasništvo svih nas, nam ne dozvoljavaju da tek tako i tako lako dozvolimo da budemo opljačkani. Prema tome, mislim da mi u celoj ovoj situaciji moramo da gledamo naš interes i da ga pokušam da rezimiram, a to je da razmišljamo kao dobar domaćin koji se sprema za rat ili za nepogodu, tako da uvek u ostavama bude dovoljno hrane za neki kritičan period, koji može biti najmanje godinu dana, a po mojoj proceni 2 godine. Dalje, da možemo biti sposobni da proizvodimo hranu, da proizvodimo potreban materijal za opstanak, a to je sanitetski materijal, da možemo da omogućimo nesmetano funkcionisanje zdravstvenog i obrazovnog sistema u tom periodu, da možemo da omogućimo održavanje svih potrebnih mašina, uređaja koji su potrebni da se normalno život odvija. To nam je prioritet, da možemo da vršimo bezbednost na našoj teritoriji, da znamo ko je s nama, ko je protiv nas, a ne da nam se desi da komandant avijacije bude, avijacije koja brani srpske vojnike u Hrvatskoj bude Hrvat, kao što se to dešavalo 90. godina. Znači, za takve stvari više ne treba, po meni, smena, za takve stvari treba da počne da leti glava i trebamo da se zapitamo da li je potrebno vratiti smrtnu kaznu za veleizdaju, a odnosno veleizdaju vratiti ponovo u krivični zakonik. To su otprilike neke stvari o kojima treba razmišljati. Policiji i vojsci ja bih se obratio i pozvao bih da još jednom razmisle, da ih ovaj narod plaća, bilo da ih plaća iz poreza, bilo da ih plaća iz kredita koje će opet taj narod da vraća. Prema tome, policija i vojska moraju da znaju da im plate ne donosi niko od postojeće vlasti, ni buduće, ni bivše, već narod. I pozivam ih da pokušaju da iskorače da povuku nogu u tu kaljugu koju su ih namamili da stave, da ne stave i drugu nogu, da ne uđu sa obe noge u tu rupu, već da pokušaju da se spasu, jer za sada narod gleda u vojsku i gleda u policiju
bez obzira na sve, ja sam siguran da u policiji postoji većina časnih i poštenih ljudi, kao što i u vojsci postoji većina časnih i poštenih ljudi, i da ne dozvole da u ovom teškom i osobnom trenutku narod bude sam. U ovom trenutku narod je sam, čak odgovorno tvrdim da ni crkva više nije sa građanima. Tako da svi nalazimo se u situaciji da građani finansiraju i plaćaju, održavaju institucije koje rade protiv građana Srbije. To se još nije desilo i ja čestitam neprijatelju na tako dobro sprovedenom napadu na Srbiju, ali sa druge strane opominjem ljude da problem novca koji je zarađen pljačkom svog naroda je taj da moraš da budeš živ i zdrav da bi mogao da ga trošiš. Prema tome, stvar nije toliko izgubljena kao što žele da prikažu da je izgubljena, ali moramo početi da shvatamo da u društvu mora postojati hijerarhija, da postoje ljudi koji ništa u životu nisu radili, nego su učili i gledali i posmatrali i sticali iskustvo. Tako da to što neko ume da se svađa ili neko što ume da vozi traktor, ne znači da ujedno može biti i dobar vođa. Sa druge strane, neko ko izađe iz biblioteke ili izađe sa katedre bez dana životnog iskustva i bez dana poslovne prakse, jednako tako ne znači da je sposoban da se u ovom trenutku vodi i upravlja ne samo svojim životom, već ne daj Bože, celim društvom. Prema tome imamo mnogo zabluda koje smo sebi dozvolili da usvojimo. Društvo nam se raspada, a cenu tog raspada snosimo svi. Prema tome, ja pozivam, slobodan sam da pozovem ljude da se probude. Meni njihovi glasovi, ponavljam, ne trebaju. Branite sebe, branite svoju porodicu i ako vidite nekoga ko ne može da se brani, pokušajte da zaštitite i njega. To će biti sasvim dovoljno. Manite se levice, desnice, rojalista, monarhista, republikanaca, toga više nema. U ovom trenutku glavno pitanje i glavna tema je kako da ostanemo živi, kako da preživimo, kako da sačuvamo sebe, svoje porodice, svoju tradiciju, svoje obeležje u ovom svetu, kako da sačuvamo svoju kulturu, jer mislim da je jako glupo ženiti sina ili ćerku uz country muziku, uz skičanje i vrisku kauboja ili, ne daj Bože, umjesto naših igara igrati jednostavne i vulgarne plesove koji nam se nameću. Imamo divnu istoriju, mnogo ljudi je stradalo za njih, preko 3 miliona ljudi je poginulo za ovo danas što mi praktično živimo i moramo se dobro zamisliti ako imamo sa čim, šta učiniti dalje i kako nastaviti život dalje. Mislim da može život da se nastavi, možemo da preživimo, možemo da opstanemo. Mislim da imamo snage da se probudimo. Mislim da imamo dovoljno još kvalitetnih ljudi da stanemo na pravu stranu istorije, da ne dozvolimo da nas uvuku gubitnici i da delimo sa njima gubitak, kao što nisu sa nama delili pobedu, tako oni sada hoće da podele s nama gubitak. Zapamtimo to. Vratimo se svom rodu, vratimo se ljudima kojima pripadamo i pokušajmo da sačuvamo život koji je jedinstven, neponovljiv i dragocen. Da bismo to uradili, moramo najpre da budemo ljudi, moramo da u sebi nađemo čoveka, da obnovimo empatiju, da obnovimo saosećanje, da obnovimo poštovanje prema drugom, prema razlikama, ali da ne damo nase i da pokušamo da izlučimo iz sebe sve toksine koje su Nepomjanik i njegov učitelj svesno, promišljeno i sa zlom namerom ubacivali u naše duše i naša srca. Biti nacionalista nije sramota, voleti svoj rod i svoje sunarodnike nije sramota, sramota je mrzeti, sramota je deliti ljude nikako drugačije osim na dobre i loše,
sramota je poništavati, ni podaštavati razlike, sramota je isključivati, sramota je biti sebičan, sramota je otimati, sramota je ne dati, sramota je mrzeti, sramota je biti nečovjek. Otprilike, to je neka podela. U Srbiji ima mesta za sve i mislim da je ovo jedna od rijetkih vrtova na zemaljskoj kugli gdje imaš praktično sve ono šta ti je potrebno, a sa druge strane uporno i već više od 50-60 godina nam to ne daju. Mislim da je vrijeme da kažemo dosta i da postanemo domaćini u svojoj kući. Eto, to je otprilike ukratko današnji dan. Sutra ko zna šta će već da donese. Pa Duško, hvala ti puno na ovom razgovoru. Nadam se da će i gledalci uživati onoliko koliko smo nas dvojica u tome uživali. Do sljedeće prilike. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živio. Da će Bog. Svako dobro.